Mi smo pre možda godinu i po dve krenuli u jedan projekat daljinsko očitavanje vodomera, što mnogo znači nama, a verovatno i potrošačima, ne moramo fizički da ulazimo u dvorište, u šaktu. Znači, radi se o jednom novom sistemu, za sad imamo negde možda nešto manje od 1000 takvih vodomera u raznim delovima grada i, kažem, velike su prednosti svega toga. Znači, veoma brzo i pouzdano i tačno mogu da se očitaju vodomeri. Samim tim što se jednostavno prođe ulicom, svi podaci se očitaju na određenom uređaju, prenose se i to je jedan pouzdani način očitavanja vodomera. Mi ćemo svakako nastaviti sa tim programom. Ovo je jednostavno bio pilot program, hteli smo da vidimo sve prednosti i mane ovakvog sistema. Ima mnogo prednosti, ima poneka mana, to je pre svega rok trajanja baterija koje se nalaze u tim vodomerima. Naravno se da će proizvođač otkloniti sve te nedostatke i da ćemo ubrzati taj proces, odnosno ugradnju vodomera sa daljinskim očitavanjem.